Svečano otvaranje nove koncertne sezone Filološko-umetničkog fakulteta održano je u sredu 1. novembra u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije koncertom ansambla Metamorfozis. Ovo jeste pravo otvaranje, imamo na neki način domaći gostujući ansambl, izuzetan Metamorfozis. Rukovodilac ansambla je profesor Filološko-umetničkog fakulteta, ansambl koji nastupa širom Srbije, ali hvala Bogu i van zemlje. Repertoar je njihov inače pretežno baziran na savremenoj muzici i večeras ćemo imati koncert koji će na neki način ostvariti vezu između Kragujevca, filuma i ovog kompozitorskog stvaralaštva. Koncert je sačinjen od dela profesora i saradnika Filološko-umetničkog fakulteta. Izuzetno je velika čast i zadovoljstvo i s druge strane veliki izazov to što se upravo bavim modelima mojih kolega. Na ovaj način nikad nismo ili smo jako retko sarađivali. Sada prvi put ansambl Metamorfozis zapravo izvodi dela kolega sa, kao što je rekao, filuma. Na programu će se naći dela Jasne Veljanović, Vladimira Trmčića, Zorana Komadine, Milorada Marinkovića, Lazara Đorđevića i naše, možda da kažem, najistaknutije srpske kompozitorke koja je preminula, Ljubice Marić, ali je poreklom iz Kragujevca, pa se negde, to je i bila ideja da nastavnici i neko iz prošlosti koji je iz Kragujevca ostavio nekakav doprinos našoj kulturi, da se to sve zajedno uobliči i da imamo veče, mislim uslovno rečeno reći premijera, jer veći broj kompozicije zapravo premijerno će biti izveden. Koncertnom muzike domaćih autora za gudački ansambl otvorena je treća uzastopna koncertna sezona filuma u kojoj nas očekuje još 8 koncerata. U sezoni su planirani dešavanja svakog meseca koncerti. Biće koncert najboljih studenta, biće koncert alumnista, imaćemo gosta u sezoni, to će biti profesor Serdar sa svojim koncertom i predavanjem, odnosno masterklasom. Imaćemo koncerte našeg kamernog orkestra koji lepo radi, koncert orkestra filuma, koncert profesora i verovatno još jedan koncert kompozitora sa filuma, tako da čini mi se da će biti vredno pažnje, odnosno da su događaji koje smo planirali, pa eto, malo i nisu uobičajeni, odnosno da će sezona biti za respekt u najbolju ruku. Otvaranje koncertne sezone filuma obeležili su prijatna, pre svega kolegijalna atmosfera, svetske premijere, izuzetna muzika domaćih autora i prepoznatljiva energija ansambla Metamorfozis. Ako je sudeći po ovom prvom koncertu, ispred nas je jedna kvalitetna i zanimljiva koncertna sezona.